Dobrodošli na moj kanal. Danas vas vodim u restoran Matrix. Idemo probamo all you can eat buffet. Došli smo ovdje u restoran Matrix da probamo kakav je buffet all you can eat. Sad ćemo da vidimo kakva je usluga. Za sad je konobarica jako ljubazna bila. Pa ćemo da vidimo. Cena bifea je 14,90. Sad ću vam pokazati kakav izbor ima. Evo vidite, bife, kako izgleda. Ćevapi, rebarca. Sad ćemo probati od svega pomalo. A ovdje salate, vidite. A ovdje pasulj i pileća supa. Kakva je pasulj? Bolje nego tatin. A? E, to ćemo da izbrišemo, mutirat ćemo. Sad ćemo probamo pileća supa. Vidi se da je dobra. Kad je otvorila, znaš nešto me posjeća? Sad smo probali supu, mogu vam reći da je odlično. A sad ćemo probati i pasulj. Kakav je? Odlično, odlično. Sprobao pasulj. Mogu vam reći ljudi, za sad odlično. Nam ljudi, kuvano je odlično. Sam da imamo, ova sarma mi je bodila oči, sad ćemo da je probam. Evo vidite sarma, malo sa mesom. Sad ću da je probam i nju, kakva je. Solidno je, solidno nije. Puno kisela, mada nije puno ni začinjeno. Da isto solidno. Moglo bi malo više začinjeno da bude. Bar za mene. To je isto. Ono sad će vape. Ajde, ovako je sad. Bravo ste se. Po meni malo suvi. Prepečeno. Idemo probno krilca. Ne, Red Bull. Odlično s krilca. Lepo začinjeno, lepo pečeno. Sad ćemo probati ovaj mini Gordon Blue. Odličan Gordon Blue. Probamo svinsko meso. Lepo pečeno i lepo začinjeno. Pogledajte, rebarca. Probamo. Mogu vam reći da su odlični, isto. Lepo pečeno. I lepo točinjen, dobar sos. Probamo i što bi kod nas zvali bećarac ili mađarski lećo. Baš je dobro. Baš je ukus. Evo, nakon punog stomaka, ocena ovog restorana je jedna jaka devetka. Ima tu nedostataka poput manjka personala, ali nažalost to je surova realnost gastronomije. Ima jedna stavka koja mi je zasmetala, to je malo slabija karta pića, nemaju neki veliki izbor. Ali sve u svemu, hrana je jako bila ukusna. Ćevapi malo suvi, ali inače sve je bilo jako ukusno. Naravno, pored sve ove ukusne hrane, zaboravio sam da napomenem da veliku pohvalu za ženu koja radi ovdje, koja služi. Žena je jako profesionalna i jako ljubazna, što je retko znan svijet. Tako, ukoliko imate vremena, obavezno posjetite Matrix.